popit onako litru kave, pojet nešto i popit pola litru tekućine. A tu je cvijeće. Kar cvijeće? Evo te ja ne mogu. To bih ne mogu ja. Kao? Ja ću ti već malo. Otiš mi se. Evo klupa. Možemo malo se baciti ovo. Sad gore vidjeti sve. I ovo je vama rap. Prestani, Ivan. Ja sam mrtva. A vidi. Gdje se meni? Ti ja izgledam retardirano. Da. Ne radi. Daš, Petr. Vidim ga. Ogromanje. Jebote život. A pa ovo sam jer sam glup. Zarolat će se. Evo vidiš. Sad ideš u vas. Evo vidiš. Sad ideš u vas. Evo vidiš. Sad ideš u vas. Evo vidiš. Evo vidiš. Evo vidiš. Evo vidiš. Evo vidiš. Thank you.
čaše, vilice, noževe, nasip za rezanje čaše. Prirodno, sve ima. Tata je htio da taj rusak ponesemo, ali ja sam rekla ćemo taj rusak ponesemo, idemo na neki drugi izlet. Za ovdje je moj rusak ne bio ovdje. Kremice za rukice. Sve ima. Ko će jesti? Pa šta ne jedeš? Nego se to suši. Evo imaš ovih klipića. Pa daj se mi. Daj dobacu mi, ne da mi se tamo. Kako se zbaci to? To vam lijepo. Evo vidiš zašto ti je lijepo ići u planinari. Te reka, umriš ovo. A onda kad ovo vidiš, ne miš vjerovat šta je to priroda. Ove slike. Ove slike ti ostaje. Ja poludim, ja nekad sjednem, plaćem, ja ne mogu, neću, ne mogu, znaš on, umrem. A ti danas ko pogledaš, ja sam sigurna da danas niko na tlet neće doći. Dođiš na ovo gdje ste sad, bravo. Čučni, imaš ruke, jedna koji je. Dobro. Nema frajeri istisanja ili ne znam čega, po kamenju, po spustovi. Ti meni sve ostavio da ja nosim, a? Lijepo, stali to tamo, kaj. Mi zabiju ovu flašu. Ivane, molite maknuti kameru kad se spuste za sredinu ljudi. Vano stvarno, vano. Pistija. Eno, neko se penje na malu klečicu. Do onog dijela dole. Če i ono dobro, nemoj lupeta. Ma vidjet ćeš. Iznenadit ćeš se kak je sad tamo dolje lagano. Kak je jednostavno se spustio. Metaju mi. To je još jedan razlog. I ne vidim prirodno. Kad ti preblizu nekom ispred sebe, kad ja provrknem, kuknem, to ti može poleti drito u oko. Dakle, u planini moraš nositi naočare. Možeš kako hoćeš. Nekoda kako misli da je najbolje, da. Ovaj konop nije neko rješenje. Zato što je... snimaj ti cure, mene si već 100 puta snimio. Nisam imala snage za pomagati.